Dobro večer i dobrodošli u Screen Sport. Eto, ponovo smo zajedno posle kraće pauze i počinjemo fudbalom. Novi Pazar i Akademija Pandevi Strumice odigrali 1-1 u prijateljskoj utakmici u Antali. Pazar je u prvom od četiri kontrolna meča u Turskoj poveo golom Almira Aganspakića iz 11 terce. Bio je peti minut. Makedonski prvoligaš izjednačio u 30. kada ispostaviće se konačan rezultat postavio Pepi Đorgijev. Novopazarci će naredni test u Antali imati 27. januara protiv Gurnjika, dok će im rivali 30. januara i 3. februara biti Arsenal iz Tule i druga ekipa moskovskog Spartaka. Atletičari Novog Pazara osvojili su 4 medalje na šampionatima Srbije u dvorani za mlađe i starije pionire u Beogradu, toga srebrnu i 3 bronzane. Ajša Tahirović bila je druga kod mlađih pionirki na 800 metara, vremenom 2 minuta 32 sekunde 62 stotinke, a Kajt Koce na istoj deonici zauzeo 3. mesto u kategoriji mlađih pionira sa 2.29.04. Koci je pripalo 3. mesto i u nadmetanju starih pionira na 2000 metara, koje je pretrčao za 6 minuta 59 sekundi i 66 stotinki, dok je Aldin Ćatović je završio kao 3. plasirani stari pionir na 800 metara sa 2.13.70. Atletici ćemo se vratiti nešto kasnije. Fudbalske ekipe Pazar Juniorsa i Sparksa pobednici su takmičenja za dečake rođene 2011. i 2012. godine u okviru prvog memorijalnog turnira Dr. Denis Bošnjak. Generacija 2013. i 2014. na teren će narednog vikenda. U balonu u Varevu na početku prvog memorijala u čast Denisa Bošnjaka odata je počast dugogodišnjem lekaru fudbalske ekipe Novog Pazara koji je početkom jula prošle godine smrtno stradao u saobraćajnoj nesreći. Sa Rahmetli Denisom smo drugovi još prije srednje i onda smo postavili druženje i jedna od glavnih stvari oko koje smo se družili u stvari je bio sport. On je poznat bio kao poznavalac informacija, statistika, svega toga i onda smo se tokom moje karijere, znači preko 10 sezona, ja mislim da je bio na svaku utakmicu i na stranu i kući. Mislim, veliki gest i fudbalskog kluba Sparks koji je organizovao ovo. Mada ne bi bilo da bilo koji klub da osnuje da neki memorialni turnir sa njegovim imenom, ne bi bilo nezasluženo. I on je veliki doprinos dao i rukometnom klubu i sve dok sam toga da je, kad su bili teški trenuci, oko finansijski i oko svega, znači bio je tu davo je 100% više nego što bi u stvari bio i u mogućnosti. Veliki ljudi što kažu ne umiru i ovo će biti predobra stvar i nadamo se da će prerast u tradicionalno. I dakle, voleo je sport, živeo je sport, znači njegove teme su bile sportske teme. Medicinu je završio i radio vrlo uspešno, međutim ostavio trag u sportu. Skoro smo pričali, ja sam se bavio toliko godina sportom, on je osvojio i nagrade i pominja se više u sportu nego i si velika čast i zadovoljstvo, su poznavali tog čoveka. Mislim, mi smo i dalje kao da je on tu. Potom su na teren izašli dečaci iz najstarije od 4 generacije obuhvaćene turnirom. Kod tog 2011. godišta, posle nadmetanja po bod sistemu u 2 grupe sa po 4 tima, polufinala i mečeva za plasman, najbolje je bio Pazar Juniors ispred Sparksa, Bana iz Raške i Novog Pazara. U toj konkurenciji nastupili su još Sport klub 99, Kerver, Nacional i Novosadski Harc. Isti sistem takmičenja primenjen je i za mlade futbalera iz klase 2012. Među 8 ekipa trijumf su ostvarili dečaci iz Sparksa, dok su na 2., 3. i 4. poziciji završili Harc, Pazar Juniors i Kerver. Ostali učesnici u tom uzrastu bili su Role i Sjenice, 2. tim Sparksa, Bane i Sport klub 99. Organizatori takmičenja su klub malog futbala Sparks i elitni futsal ligaš Novi Pazar uz podršku Gradskog sportskog saveza. Pošto je naš doktor Alara Metelje drug, prijatelj, pored toga što je, pored svoje profesije, bio je veliki humanista i sportista i koji je podržavao svaku akciju, mi smo na jedan način hteli da se odužimo njemu, da ovaj turnir organizujemo. Jeste sada sve to bilo, da kažem, u nekom veoma kratkom roku, ali se nadamo da ćemo u budući i naredni i svaki sljedeći koji budemo organizovali, organizovati još bolje. I s obzirom da je dosta veliki broj ekipa, s obzirom da je kratak period bio negde oko 32 ekipe, da ćemo naredni biti još veći i još bolje organizovani, te da sačuvamo eto koliko toliko tu neku, da, na neki način da se odužimo njemu i da bukvalno to postane jedan turnir koji će se održavati dugi niz godina. To je
da kažem, u ovom trenutku nešto najmanje što možemo da uradimo za našeg brata. Siguran sam da bi Denis teo da danas svi uživaju i da danas svi budu veseli i srećni. Što se tiče samog turnira, odaziv je fenomenalan, stvarno mi čak nismo ni imali da primimo dovoljno, mesta da primimo dovoljno ekipa koliko su se prijavili. Za ova 4 dana koliko će turnir da traje, 32 ekipe su uzele učešće. Ekipe iz Novog Pazara, ekipe iz Beograda, ekipe iz Raške, ekipe iz Novog Sada, jedna ekipa iz Beograda, tako da smo apsolutno zadovoljni odazivom. Doktor Denis Bošnjak je to zaslužio, on je dao sebe, on je bio doktor i dao je sebe u sportskom smislu našem gradu. Sportski savez Novog Pazara je danas tu da podrži ovu jednu izuzetno lijepu priču. Mi smo ne tako davno na našoj sportskoj večeri posthumno nagradili doktora Denisa Bošnjaka, sportskog radnika u 2021. godini. Ja se nadam da će ovaj turnir da zaživi i naredne godine, da će to da bude tradicionalno, a Sportski savez Novog Pazara i grad Novi Pazar daće svoj doprinos u organizaciji i da se ovaj turnir podigne na još veći nivo nego što je danas, a danas je zaista na zavidnom nivou, jer sama organizacija jednog ovakvog turnira iziskuje dosta zaista truda, momci su se iz Parska potrudili, ima zaista da veliki broj ekipa i nadam se da će sve da protekne u najboljem mogućem redu. Predstojećeg vikenda planirano je da u balonu u Varevu snage odmere dečaci rođeni 2013. i 2014. godine. Kao što rekoh, centralno mesto u našoj emisiji pripada kraljici sportova. Čuli ste u uvodnom delu kakve su rezultate postigli mladi atletičari i atletičarke Novog Pazara na dva državna šampionata u konkurenciji mlađih i starih pionira. Dakle, jedna srebrna, tri bronzane medalje, dva odličija koje je osvojio Kajt Koca, jedno Ajša Tahirović i jedno Aldina Ćatović. To su takmičari koji inače nemaju mnogo iskustva trčanja u dvorani, međutim, takmičari koji su u nekom prethodnom periodu pokazali da imaju itekako veliki potencijal. Moj gost večeras, Edin Zuković, razgovaramo i o ova dva šampionata kojima se na neki način otvara serija državnih takmičenja u dvorani, ali i još nekim aktuelnostima, ima ih dosta s obzirom da atletičari Novog Pazara privode pripreme na Crnogorskom primorju koje predvodi trener Rifat Ziljkić. Naravno, bliži se i svetsko prvenstvo u Beogradu i Novi Pazar će tu imati svog predstavnika koji bi do tada trebao da ima i neka jaka međunarodna iskušenja. Najpre pripreme. Kako sve teče kada je u pitanju Ulcinj? Nije bilo državnih priprema Ulcinju i Baru, ali su Pazarci u svojoj tradicionalnoj bazi Ulcinju ipak odradili ovaj pripremni deo bitan za nastavak sezone. Prvenstveno, dobroveče vama, vašim gledalcima. Uvijek se radujem da gostujem kod tebe, Miljane, i lepo se ispričamo i to mi posle ljudi sutra kažu, tako da nadam se da će biti i ovaj put. Ono što si rekao i stvarno je zanimljivo da počinje sezona u dvorani, počinjeli smo sa mlađim kategorijama, međutim ono što je takođe najvažnije je da kruna cele te sezone dvoranske će biti od 18. do 20. marta na prvenstvu sveta u areni, Beogradskoj areni, gde nadam se da ćemo imati i rekordan broj učesnika iz Srbije i naravno naš Elzan Bibić da ispuni ono što je obećao, to je plasman u finale, što bi bio jedan veliki uspjeh jednog srednje purgaša sa ovih prostora. Ali da krenemo od priprema, Atletski klub Novi Pazar je uz saradnju i veliku pomoć Atletskog saveza Srbije, Sportskog saveza Novog Pazara i grada Novog Pazara stvarno uspeo da realizuje dvoje priprema koje su bile vrlo važne za nas u novembru, mesecu i decembru i sada u januaru. I svi naši najbolji sportisti su obavili taj bazični deo, izuzev Elzana Bibića koji je bio u posebnom režimu, koji je trenirao u Antaliji, ipak je on čovjek koji se sprema za svetsko prvenstvo. I iskreno se nadam da već od ovog vikenda će naši takmičari polako ulaziti u formu i pokazati jedan zavidan nivo spremnosti, zavidan nivo ostvarenih rezultata i čak nadam se da će neki od njih predstavljati Srbiju i na prvenstvu Balkana za starije juniore koji će biti u Beogradu drugog vikenda februara, tako da iskreno se nadam da će sve onako ići kako smo mi zamislili. Opet se vraćam na to da su radili u Ulcinju pod stručnim nadzorom našeg šefa stručnog štaba Rifata Ziljkića i njegovog saradnika Ermina Ziljkića. I mislim da je ovaj deo koji smo sada odradili i taj
taj, ajde da kažem, obrazac koji je ranijih godina bio, novembar, decembar i januar, boravka u Olcinju sa nekim malim prekidima, pokazatelj da imamo veliku prvenstvenu podršku svih struktura koje sam malo prepomenuo, a drugo da naši takmičari u ovim vremenima kada je sneg, kada je kiša, kada su loši vremenski uslovi, stvarno imaju mogućnost da se pripremaju na najboljim mogućim lokacijama i da ono što smo mi isplanirali i zacrtali da oni ostvare. Također pomenuo bih Elzana kao nekog ko figurira za učesnika svjetskog prvenstva. On u ovom trenutku ima normu na 3000 metara, to je taj državni rekord 7.39 koji je ostvario prošle godine. Međutim, on će figurirati i za 1500 metara. U principu, da li će on ispuniti normu ili ne, to verovatno ni ne zavisi od njegovog, za njegovo učešće, jer u svakom slučaju mi kao domaćin imamo pravo da prijavimo jednog takmičara po disciplini u nekim disciplinama posebno koja su trkačka, tako da Elzan će verovatno zajedno sa stručnim štabom koji je u ovom trenutku prilično veliki, koji stvarno vodi računa o Elzanu od zdravstvene i nutricionizma, suplemenata do stručnog tog dela i treninga, proceniti da li će trčati obe discipline, da li će se fokusirati samo na jednu disciplinu i da proba da ispuni ono što smo malo pre rekli, a to je prvenstveni cilj, plasman u finale, i mislim da bi to bio jedan veliki uspeh kako za njega, tako i za našu atletiku srednjeprugašku i dugoprugašku. Opet se vraćam na prošlost u vremenu kada je COVID stvarno harao, kada je stvarao velike probleme, Elzan je uspeo da obori nekoliko državnih rekorda, najvažniji onaj, odnosno najvredniji na 5000 metara od Aneta Korice koji je dugo, dugo godina odolevao, a naravno i taj na 3000 metara Dragana Zdravkovića, i mislim da treba se ove godine fokusirati na taj rekord od 1500 metara. To su rekordi u dvorani, da kažemo? Da, rekordi u dvorani, 5000, tako je, da. Na otvoreno. I ono što je također važno da svi znaju da sezona u dvorani nije kraj onoga što mi planiramo i o čemu mi razmišljamo. Prvenstveno od seniora Elzan Bibić ima fokus zajedno sa njegovim trenerom Zilkićem da u Minhenu pokažu svoju pravu vrednost. Napadaće sigurno medalju ukoliko sve bude teklo onako kako smo planirali, a nema razloga da ne bude. Dok će ovi mlađi takmičari imati mogućnost da takmiče na letnjem EJOF-u i na prvenstvu Evrope za mlađe juniore u Jerusalimu, i sigurno da su to dva takmičenja koja su onako najvažnija za cijelu ovu generaciju. Moram da kažem i to da je Olimpijski komitet Srbije na inicijativu Atletskog saveza Srbije prepoznao Sajmu Murić i Meiru Mehmedović kao takmičarke koje su vredne pažnje, koje će verovatno biti u užem krugu za osvajanje medalja na EJOF-u, i dobili su specijalan program Los Angeles 2028 zajedno sa Angelinom Topić, sa Adrianom Vilagoš, sa biserima naše atletike, i mislim da je to onako naš pravi put, kao što smo radili i prethodnih godina, kao što je bio slučaj i sa Azrom i sa Amelom i sa Teodorom, znači sa Elzanom, sada taj put imaju i Sajma i Meira i Lenka i tako dalje, i ovi dečaci naravno isto tako, tako da se nadam da ovaj stručan rad koji mi imamo 100%, koji je pokazao rezultate, jer naše devojke su i među prvih pet na svjetskim rang listama, Sajma je druga za svoje godište, tako da je samo potrebno ispratiti sve ono što smo mi zamislili, logistički, financijski i onako kako treba. Što se tiče struke i svega ostalog, mi smo napravili jedan prilično veliki tim koji stvarno, stvarno brine o svemu. Iako je Savez otkazao reprezentativne pripreme u Ulcinju, ipak svi naši takmičari su imali i fizioterapeuta, imali su svu potrebnu medicinsku negu, imali su oporavak, naravno uz ono što su radili na stazi. Rekli ste da od ovih mlađih atletičara, Meira Mehmedović
pre svih sajma Murić, ali tu je Lenka Nikolić. Ove godine bi trebalo da debituju na međunarodnoj sceni. Dakle, polako ulaze u onu najozbiljniju moguću atletiku, gde se vi sad o njima brinete i kao savezni selektor i kao sportski direktor atletskog kluba Novi Pazar. To je situacija koja apsolutno nije nova za vas. Počeli je tako i od Azre Minović, Šamile Terzić, Elzana Bibić i tako dalje i tako dalje. Koliko su one u ovom trenutku spremne da možda iz tog jednog stadijuma bavljanja atletikom uđu u jedan još ozbiljniji. Mada rekao bih da atletičarima Novog Pazara to nije problem, jer oni se ozbiljno bave atletikom već od 10. godine. Malo bih prokomentarisao, pre emisije sam sa Teodorom Simović pričao. Da, ljude ne zaboravimo. Tako je, ona je bila na pripremama također. Medalje sa EOF-om. Tako je. Tako je, i ona je, pitam je kako je bilo na pripremama, kako je to sve funkcionisalo. Kaže, ti znaš ujutru kako je? Rokaju svi. I kod nas naviklo je borba, oni se međusobno bore, što je dobro. Naša grupa je jedna od najjačih, ako ne je najjača u Srbiji, 100%. Svi jure da treniraju sa Pazarcima, to da znate, ako je to Ulcinj, znači svi će doći u Ulcinj da treniraju sa našom grupom. Tako je bilo i u moje vreme, kad sam trenirao sa Radomirovićem, kad sam trenirao sa Markeševićem i tako dalje. Znači sve je ta neka naša grupa, naravno, to se zna. Rifat Zilkić je taj koji okuplja nas, koji pravi jednu veliku, jaku grupu. Kada mi radimo ono što kažu, borimo se jedno protiv drugog, on lepo trlja ruke, tako i ovog puta on trlja ruke, oni se bore i mislim da su već spremni za velika dela. Ono što je njih pripremilo za to su rezultati koje mogu odmah da kažem sada već seniorski. Da ne kažem sajmin rezultat 4.27 na 1500 metara. To je već seniorski rezultat, ozbiljan rezultat. I sigurno da je sa tim rezultatom ona glavni favorit za osvajanje prvog mesta. Ne medalje, nego prvog mesta na EOF-u. Sa još boljim rezultatom, a nema razloga da ne napreduje, je verovatno u konkurenciji za prvenstvo Evrope u 18 za najveći mogući plasman. Također i za Lenku govorim, također i za Meiru. Dodao bih još da se pojavila kod nas jedna grupa sjajnih dečaka koji izuzetno, izuzetno dobro treniraju. Od Kabira Ziljkića, Nikole Mijajlovića, Alekse Mašića, Sameda Hadžića, Malog Ćatovića koji je stvarno pravo otkrovenje od prošle godine. Jedna jaka grupa koja trenira zajedno, kompaktna, koja može stvarno, stvarno puno da doprinese ovom našem timu. Sesto izdanci Cross RTS-a, rekao bih. Tako je, tako je. Pa kroseva koje mi u Novom Pazaru organizujemo u saradnji sa Sportskim savezom Novog Pazara i ustanovom za sport. Jesenji, prolećni kros, to je ono što uvek mi insistiramo da se održi. Školska liga u atletici je bila, to je isto nešto što je obogatilo naš klub. Pomenut ću posle i tu školu atletike koja izuzetno, izuzetno dobro radi. Pomenut ću posle još neke, tako je, sa novim disciplinama gde smo se mi pojavili na takmičenjima i na mitingu Zvezde i na državnim šampionatima gde su ljudi onako prilično prijatno iznenađeni da su u Novom Pazaru, pošto je atletski klub Novi Pazar bio prepoznat kao trkački klub. Mi u stvari imamo sada i kuglaše, imamo daljaše, imamo visaše, visašice, tako da je već smo onako sprint. Tako je, sprint. Tako da smo već polako napravili jednu jaku cilinu i cilj svega toga je da, to je ono što sam prvo možda trebao da kažem, spojiti generacije. Od seniora do najmlađih do škole atletike. Znači, mi smo to u nekom trenutku uspjeli, u nekom trenutku smo dostigli svoj, ajde da kažem, zenit sa rezultatima Amelinim, sa rezultatima Elzanovim, Teodorinim i tako dalje i tako dalje. Bio je tu Jasmin, bio je Muamer, bio je Radanović, tako da je jedna grupa koja je učestvala, na primjer, na krosu Evrope u Velenju, pet reprezentativaca. Retko koji klub može na krosu Evrope da se pohvali da imao pet reprezentativaca, mi smo to imali. Tako da, iskreno se nadam da su ovi sportisti, ovi takmičari izdržati sve izazove koji su pred njima, ne samo u ovoj godini, nego u narednim godinama. A kad sam već pomenuo kroz, zamislite da tri devojke koje su izuzetno brze i koje su izuzetno izdržljive budu tim na prvenstvu Evrope u krosu za reprezentaciju Srbije, što će verovatno biti u Torinu u decembru mesecu. Tako da, eto nama, što kažu slatkih muka i u Novom Pazaru i u reprezentaciji Srbije, da
što bolje stvarno logistički i finansijski i na bilo kojem drugom nivou. Opet kažem, mnogo smo počeli da razmišljamo o tim nekim drugim stvarima, kao što su ishrana, kao što je oporavak, kao što su suplementi, kao što je masaža, kao što je prisustvo lekara, da bude cijelo vrijeme tu, da bude uključen u ceo taj proces. Mislim da sa tom dijagnostikom i sa tim svim stvarima oko oporavka možemo puno da pomognemo da što lakše podnose ono što im treneri zadaju. I mislim da je to glavni cilj, posebno uz to što imamo saradnju sa mnogo olimpijskih trening centara, gdje smo stvarno napravili jednu izuzetno dobru, ajde da kažem, mrežu ljudi koji su funkcioneri u klubovima i treneri i koji jedva čekaju da im dođu reprezentativci Srbije da treniraju sa njima. Zašto? Zato što mi u prethodnim godinama smo uvijek pravili izuzetno jake mitinge, jaka takmičenja, non stop smo u nekoj žiži, da li organizujemo prvenstvo Evrope u krosu, da li organizujemo prvenstvo Evrope u dvorani, da li je svjetsko prvenstvo u dvorani, da li planiramo svjetsko prvenstvo na otvorenom, da li je to bilo Balkanijada u Novom Pazaru i tako dalje i tako dalje. Veliki miting, sjećate se, u Novom Pazaru, znači sve to sada polako korona prolazi i sve su to oni planovi koje mi planiramo da u narednom periodu razradimo. A zašto cijelo vrijeme ovo govorim? Pa zato što su takmičenja ta koja privlače novu djecu. Takmičenja su ta koja privlače zaljubljenike u atletiku da gledaju to, da dobije na popularnosti. A da ovi naši dobiju prozor u svijet. Kada Sajma pobedi na nekom jakom mitingu, Elzan, sad da ne uzimam imena, da ne favorizujem bilo koga, svako od njih će dobiti reklamu besplatnu i na televiziji, i u pisanim medijima, na portalima itd. itd. Mislim da je to ono sa čime mi možemo da pomognemo koji se bavimo organizacionim delom u klubovima, u savezima, a da treneri imaju taj zadatak da što bolje pripreme sportiste i da oni na tim ciljanim takmičenjima budu najbolji. Kratko samo da se vratimo na ovo dvoransko pionirsko prvenstvo. Jeste se zadovoljni. 4 medalje, takmičari bez mnogo iskustva u dvorani. To su momci rođeni 7. i 8. Neki od njih su takmičali se i kod mlađih i kod starijih pionira. Čini se tako možda Ajša Tahirović, Aldin Ćatović, vrlo interesantni Kajt Koca i u mlađoj i staroj konkurenciji 2 medalje. Da li i ta generacija, ti dečaci i devojčice rođeni 7. 8. i kasnije, tu i Samet Hadžić da kažemo, da li i ti momci i devojčice imaju potencijal i interesovanje za atletiku na dovoljnom nivou da budu, recimo, kao i Sajma Murić, Mejra Mehmedović, Lenka Nikolić, ne tako davno i Džemajl Hasanović? Sigurno da imaju i sigurno da je to ono na čemu mi non stop radimo. Da oni imaju, ajde da kažem, nije to interesovanje, da imaju glad, da imaju želju za treningom, želju za takmičenjem i da takmiče i da bude najbolji na takmičenjima. Znači, dešava se ovdje u Novom Pazaru, često razgovaram sa kolegama iz drugih sportova, kaže, jeste, ima školica ova, treniraju, znaš, ali nemaju takmičenja. Ne, naša ideja je da se za nešto, kada treniraš, pripremaš se za nešto. I sa takmičenjima mi njih, možda je gruba reč, ali kupujemo. Sa medaljama mi njih kupujemo. To dolazi do još većeg žara. Ova medalja Aldinu puno znači. Kajdu neću da govorim, on je 5. razred. Sigurno da mu znači. Ajša je već devojka koja učestvuje na nekim takmičenjima, već je osvajala medalje. Znači, sve je to ono, da kažem, prirodan tok događaja i onako kako treba da bude. Ne treba sad, oni još uvijek treba da se igraju. Mi tako razmišljamo da se oni igraju, da treniraju, dolaze, bave se. Međutim, u nekim trenucima oni imaju veću želju nego mi. I to je dobro. I po tome mi prepoznajemo decu u koju stvarno vredi ulagati i za koju se vredi žrtvovati. Tako da, ono što je također važno u tom periodu, velika podrška roditelja. Znači, velika podrška roditelja koju imamo, naravno, i da oni su vrlo svesni da mi to radimo sve za dobrobit njihove djece. I to je 100% da kažem, jedna dvosmjerna ulica, jedna saradnja koja, kao što vidite, daje rezultate. Roditelji su kod nas, kao u retko kojim klubovima, prilično uključeni
oko i organizacije putovanja i organizacije priprema, oko dogovora, razgovora, treninga i svega ostalog. Tako da mislim da je to ono na osnovu čega mi trebamo privući decu i podržati ove koji su tu, a vredni su, da ostanu i da osvajaju medalje, da budu najbolji. Elzan Bibić, rekli ste, sad već ima ceo stručni štab oko sebe. Naravno, Rifa Zilikić je čovjek s kojim je on krenuo da radi, koji je i dalje tu kao glavni stožer. Međutim, govorio je ranije i direktor Alpskog saveza Srbije i vi ste potencirali da je želja da sve ono dobro što se može kupiti, naučiti iz inostranstva, da ste spremni da naučite i da implementirate kada su u pitanju naši atletičari sve zarad postizanja boljih rezultata. Elzan Bibić je imao tu nesreću da 2021. koja mu je bila skraćena, ali gde i za kratko vreme uspeo da napravi nekoliko sjajnih rezultata, sruši nekoliko rekorda, imao tu nesreću da je ne završi evropskim prvenstvom u krosu i da se možda bori realno za zlatnu medalju, s obzirom osim Britanca, oni momci iz prvih 10 su Novajlije, Ruki, rekao bih. Čak i rekao Elzan Bibić, ja ni za kog od njih nisam čuo. Dakle, imao je priliku da jedinu tu medalju koja mu nedostaje osvoji, nažalost, nije. Koliko bi to moglo da kod njega proizvede još veću želju da, recimo, 2022. posle ovog pripremnog ciklusa koji je imao, možda već i na svetskom prvenstvu u Beogradu, ulazak u finale bi tu bio ravan medalj. Odmah da kažemo. Znači, to bi bilo ono čime bi on zadovoljio vaše apetite i apetite svih poznavalaca atletike. E sad, ima jednu komplikovanu situaciju vezanu za pripremni ciklus, u stvari za mitinge koji će prethoditi šampionatu u Beogradu. Bio je planiran Madrid, Birmingham, bio je planiran pre svega Karlsruhe 28. Bio je planiran Serbian Open, međutim, sada su neka od tih takmičenja onako umagli i vise, što bi se reklo narodnim rečnikom. Koliko to može da ga omete pred takmičenje od 18. do 20. marta u Beogradskoj areni? Ja bih se vratio prvenstveno na ono što se dešavalo ranije. Ovo što ste rekli, otvoren um je taj um koji može da napreduje. I tu nema dileme. I u razgovorima sa trenerom Zilkićem prethodnih godina uvijek smo tražili da što bolja grupa trenira sa našim takmičarima. A Mela nije imala pandana u ženskoj konkurenciji, trenirala je sa muškarcima. Elzan Bibić u Srbiji nema čoveka sa kojim može da trenira. Nijedan od ovih drugih takmičara... Nažalost, u regionu. Tako je. Neće čak ni da se žrtvuje da trenira sa njim zato što doživljava kao poniženje. Mi smo se onda nekako dosjetili i uz puno, naravno, razgovora, saradnje i svega toga. Elzan je pred prvenstva Evrope u krosu, kao što znate, bio u Madridu. Radio je sa španskom reprezentacijom, sa jednom izuzetno jakom grupom pod vođstvom trenera Antonija Serana koji radi u Španiji, u Madridu. I to je špansko-marokanska grupa, tako je, da kažem. Tako je, špansko-marokanska grupa i što kaže Zilkić, kaže sa Marokancima je lako, ali treba ove naše pripremiti dobro, što je u pravu 100%. Međutim, Elzan je stvarno specifičan momak, specifičan atletičar i sa njim mora se vrlo pažljivo raditi. Kao što vidite, dešava se da je sklon i povredama i nekim drugim stvarima. Verovatno je to zato što on je rastao do svoje 20. 19. 20. godine i njegov organizam još uvijek. Isto tako. Tako da stvarno moramo uključiti. Uključili smo dva lekara koji se bave njim, uključili smo fizioterapeuta, uključili smo, ajde sad da kažem, i te neke grupe i trenera i svega toga, da jednostavno njega, da se svi mi prilagodimo njemu, da bi on bio ovo što jeste sada i što će biti verovatno u narednom periodu. Posle toga je bio u Portugaliji i tako dalje i tako dalje. Znači, ne bežimo od saradnje ni sa kim za dobrobit rezultata. I nema uopšte stvarno nekog egoizma, sujeti ili bilo čega drugog. Jednostavno, rezultat je taj koji opravdava sva sredstva koja mi pravimo i sigurno da saradnja sa svim ljudima iz regiona, sa tim trenerom iz Španije je sigurno dobra i sigurno će biti ono onako kako mi želimo, zato što otprilike kockice se poklapaju. E sada, problem je pripremiti se za svetsko prvenstvo.
Veliki žal ostaje. To je jedan i Elzanov i naš i svih ostalih koji su uključeni u njegovom timu, što nije takmičio prvenstvo Evrope u krosu. Mislim da je to bio zicer za osvajanje zlatne medalje. Međutim, desilo se šta se desilo, ta povreda tetive koju on uvijek ima zbog svog specifičnog načina trčanja. Dešava se da ne može da u nekim trenucima da trenira i sve to. Mislim da bi čak i povređen bio ozbiljan kandidat za zlato. Tako je, 100%. 100%. Znači, samo nije bio dovoljno hrabar u tom trenutku da prihvati sve to, po meni. Međutim, desilo se šta se desilo. Sada je, ajde da kažem, u planu organizacije mitinga u zemlji i inostranstvu. Još uvijek taj miting u Nemačkoj čekamo zbog problema sa vakcinom. Elzan je primio sa tipom vakcine. Tako, sa tipom vakcine. On je primio dve Sinopharm vakcine, treća doza Pfizera. Ne oslobađa ga toga da je Nemačka ne prihvata kao da je potpuno vakcinisan. Još uvijek mi pregovaramo sa organizatorom. To je Dijamantska liga u dvorani. Tako je, Dijamantska liga u dvorani. To je najveći nivo takmičenja u Evropi i svetu. I ono što je na našoj strani u ovom trenutku, da imamo jednog čovjeka, to je menadžer Alfons Juk, koji je stvarno čovjek od autoriteta. I ako neko može nešto tako da reši, on je taj. Dakle, postoji još uvijek šansa za Krasov? Tako, još uvijek postoji šansa. Čekamo svaki dan pozitivan ili negativan odgovor. Još uvijek nas drže na stand-by-u. Ono što je sigurno da će takmičiti državno prvenstvo 5. i 6. februara, sigurno će takmičiti 7. marta, odnosno Belgrade Indoor Meeting i naravno svjetsko prvenstvo ukoliko bude sve kako treba. Sve ostalo između, da li će biti taj Madrid, da li će biti to, opet vam kažem, ne zavisi od nas, sve zavisi od menadžera i zavisi od organizatora trka. Ono što je dobro da je taj Birmingham vrlo izvestan, zato što oni su ukinuli sve te mere, sve neke stvari. Sad on sa svojim rezultatom treba da uđe u tu grupu koja može da takmiči. Mislim da neće biti problema, naravno posle i državnog. Mislim da je Birmingham srebrna kategorija. Tako, silver label. To je isto i beogradski miting kod nas, tako da je to na istom nivou i rangu takmičenja. Tako da iskreno se nadam da će imati 3-4 trke i na 1500 i na 3000 metara, da sasvim dovoljno do svjetskog prvenstva da uđi u formu, naravno trkama se uvijek ulazi u formu, to svi znamo i takmičenjima u stvari, tako da će biti mu sasvim dovoljno da to bude onako kako treba. Edin Zukubić se ne stara samo Elzanu Bibiću, već i svim ostalim reprezentacijama Srbije. Sigurno da i on nestrpljivo čeka 18. marta, ali od tad treba uraditi mnogo posle i pretpostavljam da nećete mnogo ni biti u narednom periodu ovde u Novom Pazaru. Reprezentaciju predvodi Ivana Španović, osim nje Jasmir Kolašinac ima te najveće dvoranske medalje, bio je dvoranski prvak Evrope, osvajao medalje u drugim bojama u dvorani. Tu je još nekoliko kvalitetnih takmičara. Ono što možda zabrinjava je taj problem s rukom Armina Sinančevića koji ima u pripremnom ciklusu. Od juče bi trebalo da je reprezentacija bogatija za još jednog člana. 52.86 je istrčala 400 metara Maja Ćirić na mitingu u Beogradu, samo 8 stotinki sporije od njenog ličnog pre 4 godine u Beču i 4 stotinke bolje od norme koja iznosi 52.90. Rekli ste da očekujete maksimalan broj učesnika. Naravno, tu su i neki takmičari iz ove novije generacije uz Bibića, poput recimo Ivane Ilić. Tako je. Dakle, koja je neka otprilike optimalna cifra s kojom baratite u ovom trenutku? Koliko očekujete takmičara? Ako bude Maja Ćirić, tu smo već na dvocifrenom broju, ali tako? Pa ovako da budemo, ja bih to onako ispričao i pojedinačno. Mi imamo sada, evo posle Maje, 5 ostvarenih normi i sigurno da je to laska i meni kao selektoru i Srbiji, jer redak je slučaj u ovako jakim normama imati toliko učesnika svjetskog prvenstva. Kao što znate, dešavalo se da jedno ili dvoje budu učesnici, gde je obično Ivana bila i osvajala medalje, a Asmir Kolašinac je bio taj drugi.
Sve ostalo je bilo uvek u jakim normama i nemogućnosti takmičenja. Međutim, sada već pet normi. Ono što ja očekujem je da... Plus neke kvote kao domaćine. Tako je, kvote kao domaćine. Međutim, ja očekujem da se još nekoliko sportista približi normi, prvenstveno u sprintu na 60 metara Aleksa Kijanović, Ivana Ilić i Milana Tirnić, da dođu blizu norme 100%. Luka Trgovčević, koji je otvorio sezonu sa 7.87, sigurno da je već polako u prvoj trci pokazao da je blizu norme 7.72. Devojčice na 60 metara prepone mogu da se približe i sigurno one toj magičnoj linijanja Lukić i Milica Emini. Kod daljaša nam je malo situacija drugačija. 8.22 izuzetno jaka norma, ali svaki rezultat preko 8 metara će naše momke voditi ka učešću na svetskom prvenstvu. Mislim da je Gardašević? Pa Gardaševićka, danas sam baš pričao sa njenim trenerom, u dobroj je formi, međutim isto rezultat je prilično jak, jači od njenog ličnog rekorda. 6.80 je norma, tako da rezultat će sigurno morati da bude da bi ušla u kvotu, u top, ako ne ispuni normu top 16. Biće vrlo teško, međutim mi se ne predajemo, odmah da vam kažem. Računam 10-11 ljudi učesnika 100% na samom tom svetskom prvenstvu. Ne bih također ni isključio mogućnost približavanja normi i Angeline Topić u skoku u vis i Jovane Ilić da bude posle dužeg vremena prva naša takmičarka preko 14 metara u troskoku. Sigurno su to rezultati koji nam daju nadu da naša atletika ide napred. I ono o čemu razmišljamo u ovom trenutku, vidjet ćemo koliko je to logično. Što se tiče muške štafete, tu smo već vidjeli da nemamo tu mogućnost. Međutim, posle rezultata Maje Ćirić, koja je ostvarila na prva dva mitinga otvaranje sezone u Beogradu, da pogledamo koliko će trčati i Katarina Ilić, Aleksandra Pešić i da li će se još neko od ove mlade garde, Japundžić, Macanović, priključiti njima. Da li ima logike da neko od njih, odnosno da cela ta štafeta učestvuje na svetskom prvenstvu? Razmišljamo o tome, opet kažem, vidjet ćemo, imamo skoro dva meseca još do samog takmičenja, onako lagano da vidimo da sve neke, ajde da kažem, sitnice pogledamo i da ono što je naš cilj i ono što ja uvek kažem kad me treneri na svim sastancima koje sam do sada imao po pitanju učešća, pa domaćini smo, pa ajde, sve što ima logike mi hoćemo. Sve što nema logike. Nije u redu da mi hoćemo da prezentujemo na pravi način našu zemlju. Nećemo nešto što neće biti lepo za oko publici. Da predstavljamo u publici, tako da stvarno opet kažem, sve ono što ima logike i sve ono što ima vrednost, potrudit ćemo se da podržimo i da prijavimo i da tehnički delegat prihvati, pošto na kraju krajeva uvek zavisi od njega da li će onda prihvati tu prijavu ili ne. Međutim, opet kažem, da ne licitiramo sa brojem, mislim da će biti rekordan nastup na jednom svetskom šampionatu i da će takmičiti samo oni najbolji koji su blizu norme koja je određena od strane svetske atletike. I posljednje pitanje je, 2017. smo gledali evropski spektakl zaista u areni pred ogromnim brojem gledalaca. Bilo je tu, čini se, oko 13.000 jednog dana. Što se tiče svetskog prvenstva, čekamo asove poput Duplantisa, Lasickijene itd. Taj bi spektakl trebalo da bude, gledajući, upoređujući evropsku i svetsku atletiku, gledajući šta, recimo, evropska atletika nema, a svet ima u pojedinim disciplinama, zaista bi trebali tokom ta tri dana u Beogradu da gledamo najbolju moguću atletiku. I sad, što tiče publike, što tiče COVID protokola, ja se nadam da će sve biti u redu i da će arena moći da, ako primi 15.000 ljudi za atletiku, koliko i može da primi, čini se? Naše službe, moram da pohvalim stvarno rukovodstvo preduzeća Beograd 22 na čelu sa direktorom Predragom Omirovićem, koji su stvarno rade jedan veliki posao. Neko koji u organizaciji toga svega vidi, to je stvarno, oni su kao mravi, non stop rade, non stop su u dvorani, u areni i tako dalje, non stop u komunikaciji sa svetskom atletikom. I siguran sam da će to biti jedan svojevrsni spektakl. Tu nema dileme. Ono po COVID protokolu je za sada
stvarno sve čisto, da će svi moći da učestvuju, odnosno da gledaju svetsko prvenstvo. Karte su u prodaji, da pozovem i Novog Pazarca da kupe karte, već su na ticketline.rs. I sasvim dobro ide. Sasvim dobro ide prodaja. Ono što je važno, već su se iz inostranstva mnogo, mnogo ljudi javilo koji će biti turisti u Beogradu, što naravno opravdava i ulaganje. To su zemlje s atletskom kulturom. Tako je, tako je, tako. I opravdava ono što smo mi prezentovali pred organizaciju šampionata i gradu Beogradu i vladi Republike Srbije, da pored te sportske infrastrukture i pored onoga što donosi sport, to donosi i turizam uvek. I to moram da kažem da isto kao i u Novom Pazaru, tako i u Beogradu, znači mnogi od njih će doći pa će spavati, pa će koristiti usluge restorana i svega ostalog, da ne širim priču. Međutim, ono što je važno, karte su u prodaji, po ovome što mi znamo, COVID protokol je za takmičare skroz drugačiji u odnosu onoga koji je za publiku. Međutim, vrlo je važno da publika podržava, odnosno ispoštuje sve mere koje će taj, ajde da kažem, protokol držati, na čelu sa našim doktorom Čikirizom, maska, distanca i ono sve što bude se od njih zahtevalo. I ono što je važno, mi smo u Savezu razgovarali, naša je ideja da uvek, od prvog dana i od možda kvalifikacije ili predkvalifikacija do posljednjeg dana tribine budu pune. I stvarno ćemo se potruditi, ukoliko bude bilo potrebe, da animiramo čak i škole i fakultete i sve ono, ljude koji su i decu, koji žele da vide najbolje sportiste sveta, da dođu to da pogledaju. Rekli ste neka imena, znači Duplantis, Kuglaši, Krauser, Joe Kovač, Sifan Hasan, Ayla Del Ponte i tako dalje. Tako da ne nabrajam, stvarno nekog možda i zaboravim. Znači svi oni su već prijavljeni i svi već gledaju kako će da ti desetak dana provedu u Beogradu i da treniraju u areni. Ono što je također zanimljivo, pošto radim kao menadžer i mitinga 7. marta, pa u komunikaciji sam sa svim menadžerima koji su reprezenti atletičara, jedna velika borba se za linije, mi to tako kažemo, borba za linije da se nađu na samom mitingu koji je 11 dana pred svetski šampionat. Znači, svi bi došli da takmiče u arenu 7. i da vide kakva je dvorana, kakva je borilišta, kakva su, i da tih 10-11 dana borave u Beogradu da treniraju u areni. I sigurno da će biti organizatorima vrlo teško sve to uskladiti, dati dva termina ujutro i uveče, i naša dvorana na Banjici također će biti vrlo, vrlo opterećena. Tako da centar sveta će biti Beograd sigurno od 7. marta do 21. marta, od beogradskog mitinga do svetskog prvenstva, i sigurno da je to najbolja reklama kako za atletiku, za sport i za sve ono što mi predstavljamo. Evo, gospodine Zukoviću, hvala što ste posvetili minute gledocima Screen Sporta. Nadam se da ćemo imati priliku da razgovaramo još tamo do 18. kada startuju borbe na svetskom prvenstvu. A pre svega je bitno da ovaj naredni period protekne bez povreda i nadamo se i sa dobrim rezultatima. Hvala vam. Nadam se da će biti tako. A trening boksera Novog Pazara u sali za borilačke sportove, koja se nalazi u okviru dvorane Sportske akademije Doš, nedavno je posjetio jedan od najboljih evropskih teškaša, Sadam Magomedov. Radi se o višestrukom prvaku Rusije, a jednom od predvodnika bokserske reprezentacije Srbije u ovom trenutku. Činjenice govore da se boks u Novom Pazaru nalazi u uzlaznoj putanji. Prošle godine naš grad je prvi put imao učesnika šampionata sveta, s obzirom da je Srbiju krajem oktobra i početkom novembra na planetarnoj smotri u Beogradu kod boraca lakših od 71 kg predstavljao Azdandija Dželan Toskić, koji je nešto ranije postao i tek drugi seniorski prvak države koji dolazi iz ove sredine. Klubovi poput Dandije i Novog Pazara imaju državne prvake u mlađim kategorijama i borce koji se nalaze u raznim reprezentativnim selekcijama. Takmičar Novog Pazara Ahmed Mavrić nedavno je kao državni reprezentativac učestvovao na Evropskom omladinskom prvenstvu u Budvi. Osim toga, Mladost Sandžak je po uspešnosti drugi kolektiv u Ligi Šumadije i Pomoravlja. To su neki od razloga što su ljudi zaduženi za sport i boks u Novom Pazaru omogućili da mladi bokseri kroz trening nauče nešto od asa kakav je Magomedov. Svi znamo da Novi Pazar ima veoma bogatu istoriju u ovoj plemenitoj veštini. Naš zadatak jeste da u budućnosti to bude na još mnogo većem nivou.
dali smo svoj maksimum, doveli smo ovde jednog vrhunskog boksera koji će odraditi jedan trening sa našim bokserima. Cilj nam je da ovu plemenitu veštinu podigramo na mnogo veći nivo, da imamo takođe ekipu koja će se takmičiti u prvoj ligi. Znamo da Novi Pazar trenutno ima fantastične boksere, imamo infrastrukturu na veoma zavidnom nivou, mogu da kažem da je možda i najbolja u cijeloj Srbiji, a cilj nam je sada da radimo na afirmaciji naših trenera, da njihovo znanje napredimo, jer zaista smo dosegli veoma dobre rezultate, u stvari pravimo na domaćoj sceni, a cilj nam je da te rezultate podignemo na mnogo veći nivo i da naši takmičari osvajaju medalje kako na evropskim, tako i na svetskim takmičenjima. Evo, danas imate priliku da vidite jednog vrhunskog boksera koji je 3 godine prvak Rusije, stara ruska škola, i takođe će naši treneri moći da steknu neko veće znanje u ovom sportu, a cilj nam je da ovog boksera dovedemo ovde da bude možda i mesec dana, tako da ćemo imati priliku da usavršimo to svoje znanje. Bokserski klub Novi Pazar krajem prošle godine konstituisao je novu upravu. Krenulo se veoma ambiciozno, angažovan je i trofejni kubanski stručnjak Rafael Suarez, s kojim radi prvi seniorski prvak države kojeg je naš grad iznedrio, Dževad Ibrović. U klubskom rukovodstvu su i nekada juniorski reprezentativci bivše državne zajednice Selver Lekpek i Jedina Demović. Kako je nova uprava došla, ja kao sportski direktor bokserskog kluba Novi Pazar, već 4 meseca mi sad idemo uzlaznom putanjom i bili smo čak predzadnji na tabeli, sada smo 8. na tabeli. Ja sam doveo tu Dževada Ibrovića, Nedžada Količanina, tu je i kao pomoć na godinu dana Rafael Suarez, kao najiskusniji trener, šampion nekoliko puta, šampion svijeta. Imamo stvarno dobre rezultate, sjajnu ekipu i to su sve mladi perspektivni momci koji stvarno, od kojih očekujemo jako dobre rezultate i da nam pokažu ono što znaju. Mi imamo u klubu više prvaka države kao što je Pavle Bešević, imamo Admira Kamišničanina, Ahmeda Mavrića, Mašovića, Imrana Mašovića, koji su stvarno dobri i talentovani bokseri. Imamo tu još par mnogo boljih boksera, ali za njih tek dolazi vreme. Što se tiče Sadama Magomedova, stvarno nam je čast i zadovoljstvo da njega danas ugostimo u Novi Pazar. On je i sam imao želju da poseti naš grad. To je jedan veliki sportista pre svega, jedan veliki čovjek, i danas je on naš gost, bit će tu još jedno 2 dana sa nama. Danas je tu došao na promotivni trening da pokaže bokserima i našim momcima šta je boks, šta je bokserska plemenita veština, olimpijski sport. Lekpek je posebno istakao saradnju sa jednim ovdašnjim borilačkim kolektivom. Kickboks klub Novi Pazar, gde je predvodio Husein Dupljak, jedan izvanredni trener koji pravi šampione, sa njim imamo jedan dobar dogovor i ugovor, što bi rekli, dao nam je preko 15 ili 16 boraca gdje su išli sa nama u Šumadijsku ligu, gdje smo zajedno odradili neke šumadijske mečeve, gdje smo boksovali i stvarili su stvarno izvanredne rezultate. A šta reći o Sadamu Magomedovu, četvrtfinalisti svjetskog prvenstva u Beogradu, kojem se na putu ka medalji sprečio najbolji na svetu, dvostruki olimpijski pobednik i petostruki šampion planete kubanac Julio Cezar La Cruz Peraca. Magomedov ima 29 godina, rodom je iz Dagestana, iz okoline Mahačkale, bio je 3 puta seniorski prvak Rusije, osvojio je bronzu na evropskim igrama 2015. u Baku. Kakve utiske nosi iz Novog Pazara? Prijevećstvo, pozdravam svima. Ja prijehal u Novi Pazar. Dva dana nazad. Kak prijehal, na sljedeći dan nas prinjal glava goroda. Kako smo došli, sljedeći dan nas je primio načelnik Novog Pazara. Ne bilo očin prijatno, te su ljudi očin gasiprijemni i očin dobre. Veliko moje zadovoljstvo, oduševljenje našim narodom kako je primio. Spasiba im ogromno. I potom mnja priglasil v zal direktor Silver. Pozvao ga je Silver da bude gost. Познакомили с директором, очень хорошие люди, очень приятно с такими людьми познакомиться. И сейчас смотрю зал, очень хороший зал. Глядя на целую залу, начало зал есть, но если сейчас глава города и государство будут помогать... С обзором, да, има век сала, радамо се помощи и града и...
uopšte? Этому залу и детям, ребятам, которые здесь тренируются, стимулировать. Да бы имали стимуляцию. Я думаю, результат не заставит себя долго ждать. Я мислим, да нечем долго чекать на первый результат. Magomedov je iz izrazito bokserske sredine došao u Srbiju u kojoj je boks dugo bio u povoju. Smatra li ipak da bi perspektiva nekada trofejnog sporta u SFRJ u sadašnjoj skraćenoj državi mogla da bude svetla? Znajte, Nenad Borovčanin, prezident Federacije boksa Srbije, delaju sve возможно, чтобы развить бокс в Србији. Бокс у Србији на једном већем нивоу. За што ми јему благодарни. За то, что мы захвалим. Это то, что он собирает здесь ребят опытных, с хорошим опытом ребят. Он покушава да добрые, добрые мовки держи на некую контроль. Это будет очень хорошо для молодежи, подрастающей поколения в Сербии. От младой дети на том возрасте. У них будет возможность, кого брать примеры, с кем постоят в парах. И матчи могущности добирают на свой будущий, что че далее да ради. Набираться опыта, то, что очень необходимо для молодых ребят. То, что необходимо за младые, да взимают добрые твари. И мы, в свою очередь, сделаем все возможное, чтобы бокс в Сербии, был на призовых местах хотя бы в мировом уровне. Magomedov je u Rusiji imao jake konkurente za mesto u reprezentaciji kada je u pitanju kategorije do 91 kg, počev od Evgenija Tiščenka, Alekseja Jegorova ili Muslima Gadžimagomedova. Smatrali da će mu to što u Srbiji i regionu nema ni izbliza tako kvalitetne protivnike škoditi kada je u pitanju njegov dalji bokserski napredak. Nam Srbiji, smatrite ljudi što nas okružaju, on direktor во всех городах, мы куда приезжаем, нам делают лучшие условия, создают условия, чтобы мы могли достичь лучших результатов. Мы надеемся, что в этом году нас впереди ждет чемпионат Европы в Армении по взрослым и по молодежи. От младших до старых категорий. И мы надеемся, что в этом году у нас будет результат намного лучше, чем на чемпионате мира. Более результат, чем на чемпионате, что я говорю. На кой результат из досадашней карьеры Магомедов наипоносней? Самый хороший результат, это, наверное, чемпионат России в 2015 году. Наиболее тайников результат чемпионата России 2015 года. Тогда был как раз предолимпийский цикл. Тогда я был предолимпийский. Ну, есть кто выигрывал чемпионат России, должен был ехать на Олимпиаду в 2016 году в Рио. 2015 в России, та имел возможность, да? Мне, слава богу, получилось у меня выиграть, но... Слава богу, я сам успел победить. Но политические моменты иногда решают, кто едет на Олимпиаду. Политический момент, который решал, кто идет далее, пожалуйста. Ну, поэтому самое важное для меня было чемпионат России 2015 года. Тогда, как для меня было очень важно досвоить тай чемпионат России. И тем более в финале был парень, который я уже до этого на чемпионат России проигрывал. У него уже была олимпийская лицензия. Его конкурент был до 2015 года, который он победил. У него была олимпийская лицензия. Он имел олимпийскую лицензию. И у меня получилось взять реванш и победить в финале. Я сам победил в финале него. Хвала вам, всем большое спасибо за поддержку, за тест в Сербии, очень добрые люди, очень приятные, нас встречают везде очень хорошо. Спасибо им большое, мы постараемся не разочаровать их. Я, два, три, гори! Toliko za ovo izdanje Screen Sport. Ostanite uz Radio Televiziju Novi Pazar. Svako dobro.